I ove godine u okviru manifestacije Dani piva na platovu ispred vodotornja osmišljen je program za najmlađe Zrenjanince. U okviru dečijeg programa tematski su pripremljeni najrazličitiji sadržaji koji i ove godine organizuju Prsumarketi. Trenutno je u toku drugi dan dečijeg programa koji su pokrenuli Prsumarketi. Danas su sa nama naši prijatelji iz Digineta, dakle oni su kao jedna društveno odgovorna firma, što slobodno mogu da kažem poput nas, rešili da nam se ovde priključe, tako da smo današnji dan zajedno organizovali. Pripremljen je za večeras dečiji razigrani lavirint. Dakle, deca su imala priliku da učestvuju u raznoraznim zanimljivim igrama, zajedno su se družili, takođe sa njima su bili i predstavnici brojnih sportova. Danas su to bili mačevaoci, fudbaleri, stonoteniseri i aikido klub. Dakle, tu je bilo i dosta druženja, pokaznih vežbi, naravno i deca su učestvovala u takmičenju. Svi su dobili vredne poklone i nagrade i eto, ja se nadam da su svi zaista uživali. Za sam kraj večeri svu prisutnu decu i naravno i roditelje očekuje i jedna najavljena modna revija. U pitanju je sportska odeća marke Efe, dakle to je jedan mlad brend koji se bavi proizvodnjom sportske opreme i naravno svi prisutni imaće prilike da vide šta je ono što je pripremljeno od njihove garderobe za večeras. U okviru programa Prsumarketi i štamparija Diginet pripremili su razigrani dečiji lavirint, a u subotu gost našeg grada, a sve zbog najmlađih, bit će Branko Kockica i Branko Urnebes.